Dobar je, sviđa mi se. Ćao čugari, dobrodošli u moj novi video. Ne znam za vas, ali ja sam spremna za jesen. I ne znam na šta vas jesen najviše podsjeća. Mene najviše podsjeća na jedan kolač koji se pravi baš u ovo vreme, odnosno kada se napravi pekmez od šljiva. Zato ćemo danas pričati malo o minimalizmu, jer vi ste to tražili, ali i pravit ćemo taj kolač. Tako da ostanite zajedno sa mnom. Pitala sam se kako da povežem jesen, minimalizam i postno-medeno srce. I onda sam shvatila da je zajednički imenilac za minimalizam, jesen i postno-medeno srce kupovina. Kupovina je postala simbol jeseni, zar ne? Odnosno, kupovina je postala simbol svakogodišnjeg doba. S jeseni se kupuju sveće, bundeve, jastuci, deke sa jesenjim dekoracijama i razne druge jesenje dekoracije. Kao da bez kupovine i nema pravog uživanja u sezoni. Međutim, potrošačko društvo u kome danas živimo i nije tako staro. Tek posle Drugog svetskog rata industrija i marketing su počeli da oblikuju naše živote i da nam u stvari nameću tu tezu da sreća zavisi od onoga što kupujemo. A mi smo malo po malo i poverovali u to. Ali ako kupovina može da oblikuje naše živote, može li nešto drugo? Možemo jesen vezati za različite iskustva, sećanja, mirise, ukuse, umesto za stvari koje završe u našem ormaru. I zato danas pravimo ovaj kolač koji mene podsjeća na jesen. Mene na jesen ne podsjećaju cimet rolnice, iako se u ovo postno-medeno srce stavlja cimet. I zatim ćemo preći u moju kuhinju i samo da vam kažem da sam, odnosno da ću ovaj video da podelim na poglavlja, pa ukoliko vam je zanimljivije da samo gledate recept, možete da ga pogledate, mada možete da pogledate i ovaj uvodni deo o minimalizmu. Sada smo u kuhinji i prelazimo na izradu ovog recepta, a ukoliko vam se sviđa ovakav sadržaj, molim vas ostavite mi neku povratnu poruku u komentarima i zapratite ovaj kanal. Ovako će da izgleda kolač kada se pripremi, a sada prelazimo na njegovu izradu. Prvo ćemo da stavimo 5 kašika ulja. Ja ću vam staviti u opisu videa sastojke koje su potrebne za postno-medeno srce, a napisat ću i neki kratak opis pripreme ovog kolača. Zatim ću da stavim i jednu šolju šećera i 3 kašike džema od šljiva, odnosno pekmeza. Zatim ću da stavim 1 kašičicu sode bikarbone i nakon toga stavljam i prašak za pecivo. Prosejeću 15 kašika brašna, inače sve mere za ovaj kolač će biti na šolje i na kašike i kašičice, tako da će vam postupak izrade ovog kolača biti jako lak. Znači da nećete imati nikakav izgovor da ne napravite ovaj kolač. Mene on podsjeća pomalo na kolač koji sam skoro pravila sa malinama, koji se takođe nalazi na ovom kanalu i ostavit ću vam u opisu ovog videa poveznicu za taj video. Zatim ću da stavim i 1 šolju vode. Mislim da će 1 šolja biti sasvim dovoljna i umešat ću sve ove sastojke koji su do sada upotrebljeni. Ne znam da li u pozadini čujete zvuk lišća koje je već počelo da šuška. Uglavnom, sada mešam ovo testo za postno-medeno srce i nakon toga ću pola testa staviti u jednu tepsiju i zapeći. Odmazala sam pleh. Sad imala sam jedno pitanje kada sam pravila
kukuruznu pitu, da li podmazujem pleh? Pa da, podmazujem naravno pleh, iako to nekada ne snimim, jer ne mogu da snimim svaki sekund videa. Tako da sada ćemo staviti pola ove smese, iako sam stavila manje od polovine. Posle sam videla da sam stavila manje od polovine, tako da mi ova smesa od džema nije bila baš na samoj polovini, ali nema veze, ukus je takođe bio dobar. I zatim ova naša tepsija ide u pleh 200 stepeni, oko 20 minuta, vidjet ćete i sami. Za to vrijeme ću da napravim smesu od džema. 3 pune kašike džema su mi potrebne. Stavljam malo praška za pecivo. Mali update, cimet je nezaobilazni sastojak za ovaj kolač. Ovaj deo sam naknadno ubacila i ono što ja stavljam je vanilin šećer. Inače, on u neki klasičan recept za ovaj kolač ne ide. Pogledat ćemo kako izgleda testo. I posle nekih 20 minuta vadim ovo testo, stavljam džem preko toga, pažljivo da lepo rasporedim sve. U stvari pažljivo ću da stavim nakon ovog džema ostatak smese, da mi se ne pomeša ovaj džem sa ostatkom testa. I to je ta jedina filozofija prilikom izrade ovog kolača, je da budete pažljivi kada sada stavljate ovaj deo smese, odnosno testa, da vam se ne pomeša džem i testo. Još jedna dobra stvar prilikom izrade ovog kolača je to što ne koristite mikser, tako da nemate nijedan razlog da ne probate ovaj recept, ukoliko ga naravno niste do sada probali, jer se u kraju odakle sam ja često pravi i čest je kolač u jesenjem i zimskom periodu, kada je već napravljen pekmez od šljiva. Videla sam da može da se koristi i pekmez od kajsija, međutim ja sam uvek radila i u mojoj porodici se uvek radi ovaj kolač od pekmeza od šljiva. Zatim opet stavljamo tepsiju u pećnicu i nakon nekih 20 minuta vadim kolač. Nakon što se kolač ohladi, rastopljenu glazuru od tople čokolade, odnosno od čokolade, premažem preko kolača i to je to. Napravili smo naš savršeni kolač posno-medeno srce. Ukoliko vam se svidio ovaj kolač, sačuvajte ga i napravite i javite mi utiske kako vam je ispao. Ova glazura traži stabilnu ruku i malo strpljenja, ja imam pola od toga, ali nadam se da se neće primetiti. Uglavnom vidite sami kako izgleda, meni se čini da je ispao jako dobro. I ovog puta nisam mogla da izdržim da se čokolada ohladi do kraja, što vama savjetujem da ostavite da se ova čokoladna glazura ohladi pre nego što krenete da sečete kolač, zato što će samo biti fizički lepše će da izgleda. Inače, zaboravila sam da kažem da sam u smesu od džema dodala i cimet, jednu kašičicu, i to je nezaobilazni sastojak, ali eto,
napisat ću da je potrebno dodati i cimet. Ovi rezovi bi trebali da budu pravolinijski, međutim kod mene sve krene drugačije i na svoju ruku, međutim dobra stvar je što ukus ne zna za geometriju. Međutim, vidjet ćete i sami kada se prohladi i još jednom iseče, na pola izgleda savršeno. Sada ću da probam ovaj kolač koji sam danas napravila, da vidimo kako je ispao. Na ovaj način također možemo da stvaramo iskustva i sećanje i uspomene, a ne samo tako da budemo deo potrošačkog društva u stvari. A sada kada prođe neko vreme i kada se kolač ohladi, on zaista i počinje da podsjeća na ono medegno srce koje može da se kupi u prodavnicama. Možda sam malo trebala da stavim više cimeta, ali super je. Zadovoljna sam. Nadam se da ćete i vi napraviti i da će se vama svideti. Hvala vam što ste bili deo današnjeg našeg druženja. Nadam se da ćemo se opet družiti, a mi nastavljamo dalje naš video. U stvari, sada kada sam napravila i degustirala ovaj moj današnji kolač, koji mene najviše podsjeća na jesen, a to je posno medeno srce, htjela sam da vam kažem šta je najveća pouka i najveća lekcija minimalizma, a to je da prestanemo da skupljamo stvari i da počnemo da sakupljamo trenutke koje nam nešto znači u našim životima. Eto, i nadam se da sam na neki način barem malo uticala pozitivno na vas. Iako će ovaj kolač da nestane jako brzo, možda već sutra, miris u kući, razgovori za stolom i sećanja koje napravimo ostaće zauvek. Nadam se da ste uživali u ovom videu jednako kao i ja i do nekog novog videa. Ostajte mi zdravo. Ćao, čao! Sećam se jedne jeseni, htjela sam da napravim onaj klasičan instagramičan kadar. Gomila lišća, ja skačem i sve izgleda veselo i spontano. Skočila sam unutra i lišće, ali i granje i kamen. Umesto fotke za Instagram dobila sam brown krug na farmerkama i priču koje se i dalje sećam.